ko šta se dogodilo danas, ono, bili biste u fazonu jebote, nemoguće, baš je ono, heavy, heavy priča, ako pa kao. Tako da jebi ga. A nas će razumjeti. Lala! Sutra izlače se ja svoj. A malo, znaš da ga zavozamo 200. Dobrodošli u novi stan, ljudi! Dobrodošli u novi stan, sve vas volim. Kao što vidite, iza mene se vidi delić novog stana. Nažalost, nećete danas vidjeti ceo stan, već moram da snimim stan tur. I moram da se raspravim, donio sam sinoć stvari, haos je ovdje. Stan liči na podrum, bukvalno. Novi stan pogled užas. Nema S od stana. Ljudi! Izvini, da li sam shvatila, ti si ovdje? Čekaj, da, jel treba sad da okrenem tebra kadar, samo da vidite koliki je stan, na sekund. LOLCINA! PA NEĆU TE VIDJETI DANAS! STAN! Ali stan je grom, mogu vam reći, stan je grom, grom, grom. Jel, čekam da ga vidite. I dalje kare... Čak ni svjetlo nema njesra. Pogled na užas. 40 metara kvadratni. Je to green screen u pozdini? OOOOOOO! DOSTA prozivanja bre, počet ću vas banujem sve! Ja ne mogu, verujem je. Ja ne vem koji hejt ja dobijam, brate, šta je ovo?